kako da učiš neki strani jezik, u ovom slučaju kako da učiš, na primjer, nemački. Pre nego što ti dam sve savete, nedavno sam čula jednu priču koja se meni jako dopala, a koja ima veze sa učenjem nemačkog. Kažu, devojka je stalno, kada je htela da kuva viršle, kuvala tako što je onako okrajak sekla i sa jedne i sa druge strane. I tako, godinama već radi. I kada su je pitali, na primjer, zašto to radi, nije imala pojma. Pa su neke prijateljice, na primjer, došle do zaključka, možda je zbog toga zato što se tu na krajevima skuplja nešto otrovno, pa onda treba to skloniti. Ili tako neki razlozi koje bi čovjek već mogao da izmisli. A onda se došlo do zaključka zapravo da je ona to preuzela od svoje mame, a njena mama od bake, a da je baka to zapravo radila samo zato što nije imala dovoljno veliku šerpu da kuva viršle u njoj. E, pa onda tako nekako izgleda i učenje jezika. Mi znamo da učimo samo onako kako smo to vidjeli u školi ili kako smo se nekada susreli sa tim da se jezik uči. Vrlo često bez uspeha. I onda je tu bio problem u motivaciji i onda kad se spomene učenje jezika to izgleda kao samo to ne. Kad se setim nekih uspomena iz osnovne srednje škole, neke nastavnice možda koja mi nije bila simpatična ili se jednostavno setim neke metode po kojima sam učila ili sam učio. Naprimjer, znam da je ona čitala neki tekst pa mi ponavljamo, pa pošto nas ima 30 u odeljenju, dok stigne na mene red ja onda odigram neku igricu, proćaskam se s drugaricom. I ko zna šta se sve dešavalo na nastavi, naravno da se izvinjavam svima onima kod kojih znam da časovi izgledaju drugačije. Govorim samo za onaj deo gde su časovi izgledali ovako kako ih upravo opisujem. I onda vi kažete učio sam ili učila sam 4 godine, 8 godina u školi i ne znam ništa. I kada treba da se uči strani jezik, onda opet krenemo istim tim metodama koje nisu dovele do rezultata tada kada smo učili. Jako je teško menjati navike, pa čak i kada su loše, čak i kada su one bile bez rezultata. Zato u ovom videu želim da vam predstavim nekoliko saveta, ideja, trikova kako možete da učite jezik i šta donosi rezultat, kako da dođete do toga da progovorite neki strani jezik. Krećemo sa savetom broj 1. Prvi savet bi bio da definišeš ciljeve. I to ne opšte ciljeve, ne da kažeš želim nivo B2, već vrlo jasne, merljive, ambiciozne, ali racionalne ciljeve koje će ti pomoći da vidiš dokle si stigao ili dokle si stigla i kako da ideš dalje. Ako želiš da ti ja u tome pomognem, imam ideju za tebe, a to je planer koji ti nudi mogućnost da definišeš jasno svoje ciljeve. Link možeš da pronađeš u opisu ovog videa i zapravo prva stvar koja je predstavljena u ovom planeru jesu ciljevi. Oni su jako važni i jako je važno da ih zapišete, jako je važno da štiklirate kada ste odradili neki cilj. Nastavnik treba da vam pomogne u definisanju tih ciljeva, pogotovo kad se radi o nivoima A1, A2, B1, B2 itd. Kada želite da položete neki ispit, nastavnik jasno treba da vam kaže šta treba da bude vaš cilj na određenom nivou, a onda posle toga da ih definišete po nedeljama ili mesecima. Više o tome sam već pričala u jednom videu koji imate na mom YouTube kanalu kako da definišete ciljeve. Drugi savet je planirajte vreme. Ukalkulišete vreme u svoju rutinu, u svoj dan i nemojte da to bude svaki dan po sat vremena, svaki dan po 2 sata. Neka na početku bude svaki dan po 5 minuta, po 10 minuta, ali neka to postane vaša rutina. Treći savet, vežbaj izgovor. Neka se tvoj govorni aparat navikne na novi jezik. Vežbaj umlaute u nemačkom koji su karakteristični. A u svemu tome može i da ti pomogne ovaj sajt, baci pogled, tu možeš uvek da čuješ reč i slušaš i ponavljaš. Link ti također ostavljam u opisu ovog videa. Sljedeći savjet. Bilo da li učiš sa nastavnikom ili učiš sam ili sama, počne od jednostavnih rečenica koje ćeš stalno vrteti i ponavljati. U tome može da ti pomogne aplikacija Duolingo. Moje iskustvo kaže da aplikacija Duolingo ne može da pomogne na nekim višim nivoima i ne može uz pomoć te aplikacije da se stigne do nekog visokog nivoa. Ali kada počinješ da učiš jezik na osnovnom nivou, to ponavljanje, konstantno ponavljanje celih rečenica i fraza može da pomogne. Sljedeći savjet, kada naučiš neku rečenicu, probaj da je menjaš po licima.
Vrlo često imate problem sa drugim licem množine u nemačkom, sa tim čuvenim ir. Tako da, kada recimo naučite woher kommst du, odakle ti dolaziš, ili woher kommen Sie, odakle vi dolazite, probajte uvek i da izvežbate, na primjer, woher kommt ihr, i da zamislite situaciju u kojoj biste postavljali to pitanje. Dakle, ne samo da naučite nastavak za prezent, ESTTNTN, već da probate čitavu rečenicu da izmenite u nekim licima koje smatrate da će vam biti potrebne i da ih vizualizujete u kojim situacijama ćete te rečenice koristiti. Vrlo važna stvar. Radi na svom samopouzdanju. Koliko je važno da radiš na deklinaciji prideva, na konjugaciji glagola, deklinaciji članova, vrlo je važno da radiš na svom samopouzdanju. A to možeš da radiš na više načina. Tako što ćeš sebe da bodriš, tako što ćeš se okružiti ljudima koji će ti davati podršku, tako što ćeš imati nastavnika pored sebe koji neće uvek hvatati tvoje greške i ono što ne valja, već će ti govoriti šta je sve dobro, na čemu treba da poradiš, ali i da te pohvali za sve ono što si uradio do sada ili što si uradila do sada. I poslednje, i ne tako nebitno, jeste da se nagradiš. Da napraviš sebi neki mali plezir kada ostvariš neki svoj cilj. Da ne zaboraviš da je ipak to proces u kome treba da uživaš. I naravno da treba da se pretplatiš na ovaj kanal i da redovno pratiš sve ono što ću ti objavljivati, a ja se trudim da me tu bude svake nedelje. Do sledećeg videa. Čus!